Izvolite. Je li ima neko pitanje? Uručili ste nagrade najboljim igračima ove nove igre. Zbog čega je ministarstvo stalo iza ovog projekta? Znate, naša deca uče tuđu istoriju. Naša deca odrastaju uz tuđe legende, odrastaju uz tuđe mitove. Ovo je način da naša deca da se druže, da uče svoju istoriju, da budu ponosni na sebe, da budu ponosni na svoje pretke, da budu ponosni na svoju zemlju i da postanu bolji ljudi. Ministarstvo je naravno ovo podržalo kroz svoj sektor za boračku zaštitu, jer ovo je upravo Sabor, dakle boračko udruženje, je osmislilo ovu igru i ovo je udruženje koje zna šta je rat. I baš zato što zna šta je rat, toliko ceni vrednosti mira. Ovo je način da poštujemo svoje pretke, ovo je način da poštujemo sebe, ovo je način da pokažemo i čitavom svetu šta mi to nudimo, kakva je naša istorija, kakvi su bili naši preci i u ostalom ovo je način da pokažemo kakvi želimo da budemo i mi. Hvala lepo. Sloboda nije mizantrop